Pa, nažalost, sliči mi kao da je negde u januaru 2000. godine, kada se je, pardon, u januaru 99. godine, kada se je čekalo bombardovanje. Nadam se da sada ono neće biti i nikada više onako kao što je bilo tada, ali jedno metaforično bombardovanje svim ludostima, glupostima, primitivizmom i kriminalom koji smo bili tada izloženi. Nažalost, najveći broj građana Srbije i danas ima strah od toga šta će biti sutra. Da li će deca koji ga imati bezbednu školu gde neće doći do masovnog ubistva, ili će imati šta da uče, ili će imati gde da studiraju, ili će imati kad završe srednju školu ili studije gde da rade. To su sve ogromni problemi koje mi imamo danas, kao što smo ih imali i pre 20 godina.